sada ćemo i čuti i vidjeti jednu vrlo, vrlo zanimljivu priču. U poslednje vreme, verujem i vi sve češće, čujete kako se mladi odlučuju da napuste grad i da pređu negde u prirodu da žive, da se bave stvarima kojima su se više bavili naši možda preci, pa su onda kasnije potomci odlazili u grad, ali evo, došlo vreme da se oni vraćaju. Mi svi zajedno, u stvari, na neki način. Vanja Kovačević ima samo 22 godine, a već je sa suprugom, oni su se upoznali sa 19, čini mi se, napustila grad i otišla i bavi se, pogledajte čime. Zovem se Vanja Kovačević, imam 22 godine i živim u Železniku. Imam supruga Nemanju, u braku smo 4 godine, upoznali smo se kod prijatelja, bila ljubav na prvi pogled. Živjeli smo 2 godine u stanu, kasnije smo prešli u kuću kod Nemanjine bake. Nemanju i mene nikad nije interesovalo to, taj gradski život, ta gužva, galama, brzina, koja je tu u gradu i to. I nekako nas je uvek privlačila priroda. Naši prijatelji i rodbina, mislim, ajde kažem prijatelji, prvo nisu mogli da veruju. Većina, kao nikad ne bi rekli za mene i Nemanju, kao da ćemo mi tako nešto da napravimo, da stvorimo ili šta već, da ćemo tako nečim da se bavimo. Nemanja i ja smo u ovoj priči otprilike 3 godine. U početku je to bio jako skroman broj životinja, ali kako godine prolaze, taj broj se povećavao i sad je onako dosta veliki broj. Što se tiče koza, svaka skoro ima ime. Mislim, pošto ih je više, tako da nemamo mogućnost svakoj da damo ime, ali prepoznajemo koze, znamo koja je, čije jare i tako to. Imamo lepu, imamo lamu, imamo mrvicu, jecu, imamo beluskonija, đoleta, elvisa. Konj nam se zove Cezar. Imamo oko 100 koza, od njih dobijemo oko 60 litara mleka. Verovatno bi dobile i više, ali ne odvajamo jeriće. I onda oni podaju u toku dana, non stop su pušteni, ne odvajamo ih od majke i to, tako da imamo oko 60 litara. Pravim mladi sir i pravim kačkavalj. Pravim, znači, 2 vrste sira i prodajem u mleku. Dan počinjemo čim svane. Ustajemo, pijemo kafu, polako idemo, hranimo kokoške, svinje, konja, izvodimo konje napolje. Onda pomuzemo koze, čim pomuzemo, puštamo koze u pašu. Ne gledamo u sat, nam sat ne znači ništa. Dan završavamo tako što razmišljamo o tome što smo cijelo dan radili i postigli i o tome što nas očekuje sutra. Što se tiče poslova na domaćinstvu, nemamo koji nam je manje težak, više težak. Ima dana kad nam je on jako teško, kad želimo da odustanemo od svega, ali jedno drugo bodrimo. Što se tiče domaćinstva, težimo ka tome da ga proširimo, ostavljamo svu žensku jara da bi sutra imali muzne koze. Plan nam je da imamo 150 muznih koza. Planiramo da proširimo porodicu, da imamo dosta dece, da danas sutra i oni pomažu u ovoj našoj priči što smo mi zamislili. Vanja Kovačević sa nama. Izvoli, dobro nam došla, Vanja. Volim vas našli. Vidi, potpuno sam iznenađena, tako mladi ljudi, tako kao da već imate po 50 godina, šta ste vi već do sada i uradili i kako ste zaključili, kakav je život i kako ste otišli i sve ostalo. Da sam te srela nekad davno, kad sam se bavila, kad sam radila kao modni scout, ja bih da sam te videla na ulici i rekla je dođi da budeš manekenka. A ona, tako, to se promijenilo, nije više kao nekada. Umjesto da bude manekenka, ona otišla i
Ima koze, imaš tamo živinu i sve. Konja, sve. Da. Sve, imamo sve. Jednostavno, tako smo se odlučili na taj način života. Videli smo da nam prija. Kako ste vi to znali? Vi ste se upoznali sa koliko godina? Ja sam imala 17. Ti si 17. Koliko? 10 dana pred 18. Da, a on? On ima 25. 25. Da ste stvarno mladi, lepi ljudi. Vas oboje stavila na neku reklamu. Baš ste i lepi, zgodni i sve. I kako ste onda, kad ste odlučili, kako došlo do toga i onda smo mi... Rođeni ste ovdje, ali tako? Rođeni u Beogradu, odrasli u Beogradu. Nismo imali, da kažem, dodira sa životinjama nešto preterano. Ja sam imala baku na selu, imao i Nemanja, ali opet nije to to. Nije da sad mi znamo sve o životinjama. Samo odete kod bake onako. Odemo, da, onako. I onda smo počeli da... Videli smo u stvari da nam se to sviđa. Da nam je to, da nas privlači tako nešto. Pričali smo i pre, kao mogli bi držati koze kad ostarimo, kada odem u penziju i tako to, ali je to došlo i mislim i korona je kriva, deli mi se za to. A, vidiš, da. Tako da smo došli na ideju što ne bi mi to... Odmah. Odmah, da. Što da čekate penziju? Da, što da čekamo penziju, kao bolje sad da vidimo kako to izgleda. I tačno da je bolje sad, jel? Kao ne bi mi mogli, ono kad ostarimo kao pa 60 godina, pa kako bi mogli sad da skupljamo seno i to, jel? Sve iz početka u stvari. Sve iz početka, da. Dani, gde ste vi to otišli, kako ste našli, gde ćete da odete uopšte, kako je došlo do preseljenja? Pa prvi dan, to je u stvari kuća Nemanjine bake koja, mi smo živjeli u stanu, stan nije nešto preterano veliki, onako za nas dvoje taman, ali smo videli kuću i to i onda kao zašto mi ne bi, pošto tu nije dugo niko živeo i onda smo prešli tamo kao da sredimo, eto čisto onako. I onda ubrzo posle, znači kako smo se preselili u kuću, došli smo, eto, na ideju, mislim, krenuli smo da sređujemo i ubrzo poslije toga smo uzeli koze. Kad ste prvi put uzeli koze, šta ste radili? Niste znali ništa o njima, je li tako? Ništa, ništa. Znači, kao i svaki početak je užasno težak. To je bilo suza, znači to je katastrofa. I onda u hodu smo učili. Zvali porodicu, prijatelje, zvali babu. U pola noći zovem babu, baba, krenula je koza da mi se jari. Što da radim? Ne znaš što da radiš, pa da. Imali smo komšiju, mislim, živi tu blizu nas, ima dve koze. Došao je kod nas da pusti za priplod koze. I onda smo ga mi pitali pa kako to izgleda, kako će da se jare, nama je to bilo u stvari najveća frka. Kao pa ništa vi nemojte da se sikirate, to je sve super, kaže ona će da mekeće, ona će da gleda u vas, kao samo što ne progovori. I mi kao, naš, malo nam je lahnulo, pao nam je kamen sa srca, ali opet nije to to. I prva koza kad nam se ojarila, to je Nemanja, samo ušao u štalu i ovako ja samo čujem kako se dere, Vanja, jari će. Ono je već sve završila, ona se ojarila, oni su dojeli, znači sve je bilo onako super, da smo tek videli da u stvari nije ništa strašno, da nema potrebe za brigu. I stvarno jeste, znači svaka sljedeća je bila tako, da kažem, lakše gleda u tebe i samo što ne kaže, kao, pomozi mi. Ja, a što ti možeš da uradiš nešto, da pomogneš ili samo... Pa ne, uglavnom se uradi sama, znači mi kad vidimo da hoće se jari, ja eto što sedim pored nje i mazim je i to je, ona me gleda onako, misli da to znači. Tako, to isto ima lepote, kao da, eto, gledaš kako dolaze na svet. Jako, i koliko sad imate koza? Pa, da kažem, brojimo oko 100 koza. Oko 100? Oko 100. Već 100, bravo. Za koliko godina ste to uspeli? Pa, kako, 3. 3 godine. A cilj vam je 150? Pa, cilj vam je 150 muznih. Idemo ka tome da bi imali, da kažem, veću količinu mlijeka, sira, kačkavalja. Kako si naučila da praviš uopšte te siri sve to? Pa, prvo... Kako si prvi put naučila da muzeš? Kad si muzla prvi put? Pa u Crnoj Gori kod Nemanjinog strica. I kako ti je bio taj prvi put? Pa ne znam, bilo mi je čudno. Ja sam sve plašila da je ne boli. Kaže Nemanja, kao, ma nije to ništa strašno, ma slobodno ti, znaš, kao ovako, pa mi je on pokazao, to je on gledao od bake. I onda sam ja počela tu i bilo mi je okej. E onda kad su došle naše koze, bilo mi je, kažem, teško, jer početak, dok se nisam navikla na to. I onda sad sve ide super, ide lakše. Šta ti ne razmišljaš, samo muzeš? Ne razmišljam o tome, to me već ono... Rutina čista, da. Kako zanimljivo, baš divno. Neobično, da tako mlado stvorenje koje nije imalo dodira od jednog moda i sve to uradi. I kako si naučila da praviš sir? Pa prvo sam gledala sve recepte, zvala sve prijatelje, zvala babu. Svako ima neki svoj recept.
I prvo sam išla po tim receptima i meni se to nije svidjelo. Onda sam neki svoj recept, znači po nekom svom ja probala, eto tako ćemo i to je, gledam kad se greje mlijeko za sirenje, mora da ima određenu temperaturu. Ja sam prvi put izmerila tu temperaturu i posle samo, znači ovako, i kako je, to je ta temperatura, da. I svaki put mi ispadne isto, znači to je to. Nije to, vidiš, kako si to savladala. Divno. I kako vi onda u stvari od čega živite? Pa živimo od sira i od mlijeka i od Jarića. Prodajemo Jarića. Kako su reagovali, molim te, i tvoji roditelji i njegovi kad ste vi tako mladi odrasli u sred grada odlučili da se vratite na selo? Pa Nemanjina mama je rekla, može, što da ne? Moja je ostala šokirana. Kao, Banja, nema šanse. Znači svi, da kažem, i prijatelji, i rodbina, roditelji, svi su, onda da kažem, šokirani što se tiče i meni Nemanja, evo skoro je bio Nemanjin drugi, kao ja ne mogu da verujem. Nemanja? I dalje ne možeš da verujem. I dalje ne možeš da verujem, znači to je jednostavno šok. Da, ali dođu nekad vam pomognu ili samo svekar dolazi? Dolaze, ali svekar najviše. Najviše? Svekar najviše, da. A ovi ostali pretpostavljam da dođu, budu malo pa zbrišu, jel da? Da. Lepo im da vide sve to, ali da. Da, sve to, super, lepo, ali nije, da kažem, nije svako za to, možda ću, pogrešno sam se izrazila, ali moraš baš to da voliš, da imaš ljubavi prema životinjama, da bi tako nešto, da bi se bavio sa tako nešto. Da bi se bavio tim, ako na to nisi navikao, drugačije kad ti odrasteš u toj sredini. Ja sad verujem da oni koji nas gledaju iz sela, koji su navikli na sve to, kao što je njima tu sad čudno. Ali ako nisi navikao, kako si odrastao na drugačiji način, onda ti je naravno čudno. Kao i kad dođeš sa sela u veliki grad, pa čini ono, ja znam kada vam dođu neki gosti pa kažu, ova brzina, ovo sve meni je to izluđe, ne mogu da podnesem. Prosto je stvar navike. Navike, jeste. To smo ja i Nemanja x puta komentarisali tome koliko je skroz drugačije kada odrasteš u takvoj nekoj sredini i gledaš sve to, učiš, hteo, ne hteo, ali si tu, jednostavno odrastao si, da kažem, eto, na selu ili šta već. Da. Ali nama je to bilo dosta teže. Ali tu nam je i baba i svekar i onda zovemo sve redom. Sve redom zovete. Sve redom kad nemamo, kad smo u nedoumici. Ali mlepo kada dođu si pa jedu vaš sir, to je mlepo. Mada vidi, ako budeš imala 150, odnosno budete imali 150 koza, pa kasnije i više, jer mladi ste, vi ćete stići do hiljada i hiljada, meni se čini, imat ćete pravu farmu, onda ćeš morati neku društvenu mrežu ili nešto, jer ćeš imati veću potražnju. Veću potražnju, tako je, da. Planiram, imam u planu, iskreno, ali razmišljam koga ću to zapasli. Da to radim. Kako je to obrnuto od većine mladih koji su uglavnom na društvenim mrežama, a ništa konkretno baš. Bila sam i ja, znači. Vremena sam shvatila da mi mnogo oduzima vremena. Baš onako oduzimanje vremena. U prazno. Da sam ja u prazno, tako je. Slažem se. Da sam mogla mnogo korisnijih stvari da uradim za to vreme dok sam sedela na telefonu. I čačkala ko šta radi, ko gde ide, šta je nosio i tako da. Tako je. Potpuno se slažem, mislim, vrlo lepo i zanimljivo. Evo ovako, ovdje imamo, to su tvoji baka i deda, moji baka i deda, da. Koji su vrlo, onako, zanimljivi, imaju i zanimljivu priču. Ja bih prvo vas pitala, evo, kako se zovu? Dragan i Ljiljana. Dragan i Ljiljana, dobro nam došli. I da vas pitam za vašu unuku, šta ste vi prvo pomislili kada vam je saopštila da ona odlazi sa svojim dragim da se bavi kozama? Pa iskreno rečeno, nisam baš bio mnogo oduševljen sa tim, ja sam planirao nešto drugo za nju, pošto je išla, završila srednju školu, ali eto, stice je koronati odluku na drugu stranu. Sad se ne žali, ako se ona ne žali, ja se ne žalim uopšte. Upravo, da. Prihvatio sam to kao normalu, mada smo mi svi daleko, daleko iza mene rođeni u Beogradu na Dorćolu. Nikad nisam imali pristup životinjama, osim kućnih ljubimaca, mačaka i kerova. Tako da me to malo onako i zaprepastilo. U trenutku sam postao zatečen. Ode od nas Dorćola tamo. A znate šta, teško je čuvati dva kerova u kuće, kamoli 150 koza. Istina. I šta dan koliko svinje i koliko kuće. Istina. Znate u stvari koliko to nije lako. Tim više veliko priznanje evo i za tebe i za tvog dragu. Vi ste potpuno nešto drugo u životu radili. Čime ste se bavili? Bavio sam se
u ono vreme volao sam da se bavim sa svim stačim. Jedno vreme sam radio čak i na televiziji, odnosno na, u Košutnjaku, u centralnom filmskom studiju Košutnjak. Snimio sam sa njima dosta filmova. U početku sam bio kao statista, posle toga sam sa Draganom Nikolićem se upoznao i onda smo tako počeli malo... Progurao sam se na televiziju, mada mi je i teča Aleksandar Saša Popović me je gurao isto malo tu na televiziju. Prošao sam dosta sa njime. Ja ne znam na kom Pulskom festivalu nisam bio. Prošao sam i Evropu, Srbiju, Jugoslaviju u to vreme celu sa razno raznim filmovima i tako dalje, serijama. Bilo mi je lepo, ne mogu da kažem da nije, ali sam morao napustiti sve. Zadnje što sam snimao, snimao sam Petoricu otpisanih, drugi deo, Povratak otpisanih. I tada mi se rodila... Tada mi se rodila ćerka, inače njena majka, i napustio sam snimanje. Onda sam krenuo da radim, radio sam u predstavništvu Ljubljanske banke nekih 16 godina. Onda sam zaradio infarkt između ostaloga i otišao u penziju i to je to. Buran jedan život, ali evo i možete se pohvaliti i kumstvom. Hoćete da nam pokažete sliku, molim vas, onu iz telefona? Hoću, ali nije slika baš nešto najbolja. Nema veze. Treba da vidite. Ako može to da snimi kamera, nemam ništa protiv. To sam slučajno ovde u telefonu imam. Sam nešto preko Facebooka slao. Aha. Da pokažem. Znači vi imate Facebook, za razliku od Unuke. Da, da, da. Ako može se vidi. Ko je na slici? Uvećam sliku. Pa ja i suprug i Dragan Nikolić i moja kuma. Dragan Nikolić je bio kum, jel tako? Da. Eto, baš jedan zanimljiv i buran život. Potpuno drugačiji, recimo, evo sada, od tvog. Jel da? Da, da, da. Ali dobro, to valjda je lepota života, da svako radi šta mu prije i kako se osjeća. Ja ti želim, odnosno tebi tvom dragom, jednu veliku farmu, ne znam kako će se zvati, da li već ima ime ili još nema. Pa mi smo to nazvali više kao domaćinstvo. Domaćinstvo za sada. Domaćinstvo, da. Ali ako tako nastavite, ne sumnjam. Biće farma. Biće farma, upravo. Jesi se nekad pokajala? Ne. Nisi? Ne, ne. Ne, naprotiv, znači idem ka tome, znači što više da imamo koza, da ide ka boljem. Želimo vam svu sreću i evo da probamo taj sir, da vidimo kakav je. Hvala puno. Ako se predomisliš, ja ću tu manekenke odmah ubaciti. Šalim se, nemoj se predomišljati. Ej, hvala ti puno. Hvala.